Imati brata ili sestru veliko je bogatstvo. A imati brata ili sestru sa smetnjama u razvoju, pored ljubavi, nosi novo iskustvo i odgovornost. Mislim da je Veljko neko ko na svoj način može da bude uvek tu za mene. Znači, neko koji je prosto, Veljko voli porodicu, voli prirodu, voli i odmor, voli da provodi vreme sa nama, hoće i da pomogne. Kažem, opet ima neki svoj smisao za humor, ja nešto kad ga zamolim, on me onda nešto kao zezne, pa se nasmeje, pa tako. Mislim, vrlo smo bliski, stvarno, na neki naš svojstven način, iako više ne živimo zajedno, ali pre svega mislim da je jako srećen. Često mrgud, neka zna da bude vrlo fina, dobra s decom, mlađom. Nestvarno je dobar, stvarno je, ne znam, ne mogu ni sa kim da ga poredim, jako je dobar. Pritom je, eto, ima ta neka interesovanja, hoće da pomogne, pažljiv je. Roditelji prvi saznaju dijagnozu deteta, ali tu su i braća i sestre kojima treba objasniti šta se to zapravo dešava. Mi njih observiramo kao pojedince koji zajedno učestvuju, doprinose, smanjuju, pojačavaju problem i oni nose deo problema i oni dele sa porodicom teškoće kroz koje porodica prolazi. Sad to su i neke posebnosti njihove gde oni nekako imaju i povećanu odgovornost za to i skrajnuti su često, pogotovo ako neki teži poremeći u pitanju. Veljko 4,5 godine stariji od mene, a dijagnozu je dobio negde sa 2,5, tako da ja mislim da još uvijek nisam bila ni u planu. I odrastajući uz Veljka, meni je to nekako bilo normalno, da kažem, prosto nisam mislila da je nešto drugačije nego u drugim porodicama. I onda kako smo počeli da imamo one igranje kod jedne, kod druge drugarice tu iz komšiluka, onda sam zapravo shvatila da oni imaju brata ili sestru koja je možda malo drugačiji od Veljka ili malo više drugačiji, ali prosto su ga i oni negde svi super prihvatali i uključivali u igru, tako da nije to moje shvatanje sad nekako bilo dramatično i odjednom, nego prosto kroz neki razgovor kasnije sa roditeljima sam shvatila zašto je on i na koji način drugačiji. Mog sam znala od kad je ona imala 11 godina da ne može više da hoda. Ja sam tad imala 5 i kako se zove, vidjela sam da druga deca uvek trče, hodaju, ona nije mogla. I kako se zove, uvek sam, s obzirom da sam drugo dete, uvek sam nekako znala da Natalija ne može da hoda. Mislim da su ta malo zbiljnija pitanja došla tek kasnije u osnovnoj školi i neke nade, sećam se jednom kad sam bila sa mamom na zimovanju, da sam, eto, moje prvo sećanje, tako kažem, malo dramatično, ja sam rekla, ja znaš mama, ja neka stvarno mislim da se Velja zeze i da će on jednog dana da izađe i da kaže i sobe, ja sam se samo šalio i sutra ću da idem u školu. Naprimjer, eto ta. To je bilo nešto čega sam se setila. Onda mama, naravno, mislim, joj je bilo teško, onda mi je objasnila da on neće ići u školu koju idem i ja, da on ima neku svoju školu i da tamo prosto sa svojim drugarima uče o nekim svojim interesovanjima, da ih razvijaju i tako dalje i tako dalje. Tako da, eto, možda osnovna škola, mislim, se pozabavila tim nekim ozbiljnim pitanjima. Jer i kad smo bili mali, prosto sve je bila igra, bilo je druženje, išli smo napolje, nisu nas nikad odvajali, uvek smo išli na sankanje i Veljko i ja, uvek smo išli u goste svi zajedno. Nekako je, ne znam, porodica nas je do tih nekih ozbiljnijih životnih stepenica držala baš onako skupa. U principu nije ona nešto previše različita od drugih ljudi, ali jednostavno sam shvatila da je treba nešto više nego neka veća podrška, neka veća pažnja i posvećenost. U svakodnevnom životu je vrlo samostalan i što se tiče oblačenja i to nekog onog patila i svih tih nekih stvari koje prosto, kažem, oko sebe, on to sve ume sam da odredi, a sad meni ostaje samo to neko druženje i te neke socijalne potrebe. S obzirom da je Višnja 4 godine mlađa od Natalije, te prve informacije prosto nesvesno upijala živeći u okruženju, u sredini u kojoj postoji neko koji ima posebne potrebe, koje je u nekom smislu drugačiji od ostalih. Tek kad je bila veća, pitala je na nivou perifernih pojava, znači, ne znam,
zašto su i grudi, jel, zaobljene, pa se onda objasni da već jezikom i rečnikom koji dete od 3 ili 4, sad sve zavisi jel, o kom uzrastu pričamo, godine, može da razume, da percepira takav odgovor. Ovaj, kako je vreme prolazilo, kako je ona se zrevala, bilo su nešto složenija pitanja i mislim da do danas Višnja vrlo dobro razume, ajde da ne kažem baš onako najstručnije i medicinski o čemu se radi, ali da zna i da je to metaboličko oboljenje i da postoji genetski problem koji to izaziva i da se talože neki šećer i tako dalje i tako dalje. Ovaj, prosto je to vremenom dolazilo samo od sebe. Onda kad bi pitala negde, procenjivali smo, jel, koji nivo i kvalitet informacije, odnosno kakvu vrstu informacija ona može da u tom trenutku razume. Bilo mi je čudno to, na primjer, ona svira klavir i nije mi bilo jasno kako ona prepoznaje note, pošto ih ne vidi ispred sebe. I, naprimer, kada bi ja probala to da radim, bilo bi mi stvarno preteško i stvarno mi ne bi bilo jasno kako ona to u stvari radi. Bila je jako mala, a uvek je znala nekako se prilagodila i da mi objasni i da mi pokaže i da se igra sa mnom nekako. Pronašla smo zajedničku neku komunikaciju što se tiče toga od samog početka. Mada sam se nekad zapitala kako ona doživljava svet u stvari, kako to za nju izgleda, kako je predstavlja. Tamara je rođena sa Jovaninih 6,5 godina, tako da u principu kao beba i sve to i kako je počela da raste i sve sva, nisam imala neku sad, teško je objasniti malom detetu da njena druga starija sestra ima neki problem, odnosno da ne vidi. Tako da je Tamara rođena u principu sa tom naše porodici sa tim problemom i ona je pristupala tako kako smo se mi ophodili prema Jovani. Odnosno, shvatala je da neke stvari koje Jovana treba da vidi, da treba i da ih opipa rukom, da treba da je pruži neki predmet ili nešto da bi to Jovani bilo jasno i da bi imala pravu viziju o tome. Tako da znala je da neka treba i da je povede, pa čak i kao mala kad je trebalo Tamaru voditi, ona je u nekim momentima uzimala Jovanu za ruku i da je povedu do nekog cilja ili tako. Tako da u principu srodila se sa tim problemom i nisam imala zaista neku veću potrebu da objašnjavamo ni ja ni suprug da njena sestra ne vidi. Tako je rasla s tim problemom i shvatala je da ona ne vidi, ali jednostavno nije postavljala neka veća pitanja. Znači, ja sam odrastala uz to da je to sasvim normalno. Tako da ne mogu da se setim. Ja sam sigurno pitala roditelje i znam da jesam, ali kada sam to saznanje imala, možda kad sam krenula u predškolsku vrtić zapravo, pa su me druga deca zapravo pitala, jer je za mene bilo normalno da odrastam uz takvog brata. Dobro, se slažem. To, sad smo porasli, jel, cijelo detinjstvo, smo zajedno. Kad je već i ona počela da priča i da saznaje, da vidi da kod njega nešto nije onako kako treba, ne izgovara, ne čuje, zovemo ga, ne čuje i sve to. I onda tako, mi smo njoj objasnili, ja sam joj rekla, sine, znaš šta, tvoj brat tako i moraš da s njim lepo. O, lekari su to u bolnici i sve sam ispričala kako je to bilo. I moraš da ga čuvaš i kad izađete napolje. Ja sam dosta s njima izlazila napolje, nisam puštala same. Ali ako nekomu se ruga ili nešto, nemoj da se svađaš, nemoj da se biješ ili nešto, nego samo kaži, može i vama to da se desi. I tako da stvarno su njega toliko divno prihvatila deca i čak su ga obožavala. Detinjstvo i odrastanje sa sobom donose nova saznanja, drugarstva, dečje svađe, polazak u školu. Da li deca koja odrastaju sa bratom ili sestrom koji imaju neki problem, prolaze kroz isto? Da li sa njima dele one sitne dečije radosti? Drugari su uvek nekako znali da sam ja njena sestra, da ona ne može da hoda, to što je išla isto osnovno kao i ja.
Oni imaju ponekad pitanja, njima vrlo rado odgovaram na ta pitanja. Volim da što više znaju o osobama s invaliditetom. Mislim, vrlo primećuju da sam drugačija, dosta sigurno primećuju, ali niko me ništa nije pitao. Nisam popustljiva, ali, mislim, zavisi. Kad su neke tinejdžerske stvari, onda smo potpuno kvit. Ali kad se tiče da joj pomognem, uvek sam tu da joj pomognem. I da budem iza nje, da je držim kad hoda, kad treba nešto da jede, naravno. Pa ona mi ponudi slatkišu kad uzme, ne uvek. I ona mene šminka, uglavnom. Bože me sačuvi. To je normalan sestrinski odnos. Nekad smo super, nekad da otkinemo jedna drugoj glavu. Kako izgleda odgajati dve tinejdžerke? Dobro, to ću da stavim, to je sasvim okej. A volimo da pevamo obe i pošto volimo pevamo, ja volim da igram, da nju teram, da se i kreće sa mnom, da bude što više pokretna. Tako, ona voli priča priče, ja nju nekad slušam. Liza beše obična 15-godišnjakinja 21. veka. Išla je u gimnaziju, beskonačno pričala mobilnim, slikala selfije, imala dosta drugova, znala sve pekare, podlečenice, poslutičarnice i tržne centre u krugu od 20 km, udisala za dečacima, pratila modne trendove, svađala se sa roditeljima i bila kao i sve ostale 15-godišnjakinje. Super se slažemo i nekako ja njoj pomažem koliko mogu, i oko škole i šta god mogu, a i ona meni, tako da se međusobno nekako dopunjavamo, kako bi rekla, pomažemo jedna drugoj, a ovako sve potpuno normalno, znamo i da se posvađamo i da se pomirimo posle 5 minuta, kao da ništa nije bilo. Nemamo nekih, nije to neka sad svađa, to su jednostavno neke nesuglasice, nesporazumi ili tako nešto. Od uvek sam želela da imam sestru, nekako dok je nisam imala, falilo mi je to nešto, falilo mi je društvo, iako sam imala od uvek i drugarice i sestre, od tetke i brata, ali nekako uvek mi je nešto nedostajalo i onda kada se ona rodila, to je nekako bilo to, to je bilo u potpunosti ono što sam želela. Ona mi je, pošto je mlađa, nekako nekad i razonoda i da me nasmeje i... A sad sve kako je veća i veća i starija, više se oslanjamo jedna na drugu, tako da mnogo, mnogo mi znači. Pitala sam je često da li ona vidi sve crno ili tako nešto, ali duša ona nije znala meni da odgovori. Jel misliš da ona ne vidi sve crno? Pa ne znam. Vrlo je moguće sve. Mi smo zajedno i odrasli. Menjali se svako na svoj način, malo u porodici zajedno, malo u nekim drugim socijalnim situacijama odvojeno, u svom dnevnom boravku, ja na fakultetu, u školi, u različitim društvima, ali mi je fascinantno mi je da on i dalje svakog dana, bez obzira što ima 38 godina, i dalje nauči nešto novo i da nas malo, malo pa nas iznenadi nečim novim. Da li je to neka nova reč ili neki novi postupak ili on negde ima i smisla za humor, pa nešto kad nas prevari, pa se nasmeje, pa tako nešto. Naprimjer, to mi je fascinantno. I negde mi svi mislimo da zapravo učimo kroz formalno obrazovanje, ali nije istina. Mi svi učimo ceo život, pa i oni. To mi je isto jedna od pozitivnih stvari i jedna predrasuda koju prosto treba da srušimo ukoliko je uopšte toliko rasprostranjena. To je da osobe sa autizmom ne mogu da nauče i da to učenje mora da bude kroz neki formalni oblik učenje i terapije. Oni su prosto sposobni da uče ceo život i da ispoljavaju to što nauče i nikada ne treba prosto dići ruke od toga, nego im pomoći da neke svoje mogućnosti i potencijale ispolje do maksimuma i na pravi način. On je otprilike možda prohodao malo nešto pre mene, pošto je motorički malo kasnio, tako da smo zajedno osvajali i bicikl i livadu, dvorište, zajedno smo se igrali. Potpuno iste igre kao i ostala deca, kad smo bili stari, već ono neke društvene igrali, znači lopta, trčanje napolju, sve smo zajedno radili. Čak i deca u komšiluku su potpuno normalno prihvatili njega. Svi smo bili deo neke ekipe. Tako da što se tiče druženja i novih mojih prijatelja, to je sve i dalje teklo vrlo glatko. Mislim, kada dođe do toga, imaš brata i sestru, imam brata, deo on ide u školu, kažemo, on ide u specijalnu školu. Oni su i dalje dolazili kod mene, slavili smo rođendane.
Krenuli smo čak da slavimo i Veljkov rođendan, tako što svi moji drugari dođu, onda mi napravimo tortu, onda oni naravno njemu donesu poklon, bude u centru pažnje do te torte, posle kad prođe torta, on ode već u svoju sobu sa nekim svojim hobijima. Sigurno je bilo i onih čarki normalnih koje postoje kod braća i sestre, ali to je sve bilo sigurno u mnogo blažoj meri. Lepo smo se slagali, znači stvarno smo imali neke svoje igrice, rituale, čak ne znam, igrali smo se i žmurki kod kući, tako neke smo svoje imali, da kažem, interne igrice, a sad, pošto sam ja postala roditelj, sad to nekako još više i bolje razumem i nekako malo sentimentalnije doživljavam. Da, ja sam njima ujak. I provodiš dosta vremena. Sad su i oni porasli, veliki su. I kao Luka. Nikola i Luka. I kao ja. Provodiš dosta vremena sa njima, tako? Dosta smo zajedno. Naučio me da budem strpljiva pod broj 1, naučio me da vidim potencijale u ljudima i da budem neka podrška ukoliko mogu da se ti potencijali, da zablistaju, eto da kažem. Ja vrlo poštujem njegovu individualnost i vrlo poštujem to što nekad je jako teško zapravo vidjeti šta je autizam, a šta je ličnost. I ja pokušavam da ne pripisujem sve autizmu, nego prosto mi svi imamo neke svoje prednosti i mane, ne imamo žute minute, imamo bolje i lošije dane, tako da ja stvarno pokušavam da to sagledam kod njega i da to poštujem. Na kraju krajeva on je odrastao čovjek i to treba poštovati. Tako da nekad bude, idemo, za 5 minuta smo se spakovali, već smo izašli napolje, a nekad samo kaže neću, ne moram i prosto nije mu taj dan i ako ćemo dobro, ićemo drugi dan i to je to. Tako da sve zavisi kako smo raspoloženi. Znači ja sam imala svetle primere da je, na primjer, brat autističnog dečaka sa, da su roditelji onako dosta bili istrpljeni posle dugog niza godina rada na tretmanima i tako su ga vodili. Fino su ga izvukli i sve to onako solidno se završio. On je završio fakultet, ali je brat bio se dalje bavio njime i pomagao mu da se integriše u sredinu sa svojim društvom. Znači, to prosto nisu samo sporadični primeri. Ja sam imala nekoliko takvih vrlo prijatnih utisaka braće i sestara koji su prosto bili nekako sa povišenom odgovornošću i mnogo su doprineli da se njihovi braći ili sestre uklope u zajednicu, da budu prihvaćeni potpuno sa svojim različitostima. Prosto to i jeste poenta, da smo svi mi različiti, da neko ima neke snage, neke druge, neke slabosti i da svi mi nekako u nekim periodima bolje ili lošije funkcionišemo i da nam je pripadnost porodici i društvu jako važna i da je podrška porodice i društva bitna ne samo za osobe sa posebnim potrebama, nego i za pojedince koji nemaju takvu vrstu potreba. Kada se deca susretnu sa nekim problemom, brže odrastaju, postaju odgovorniji. Deca koja imaju brata ili sestru sa nekim problemom dodatno ojačaju. Postaju hrabriji, idu kroz život bez straha, podrška su porodici, ali su i aktivni učesnici u društvu. Pošto moja mama je jako dugo predsjednik Saveza za autizam Srbija, onda je meni prosto bilo logično da se negde ja i raspitam i da li mogu da pomognem i šta mogu da pomognem i šta možemo zajedno da uradimo. Možda da dam neku drugačiju perspektivu, neku svežu ideju, možda iz ugla sestre, nešto što oni ranije nisu prosto sagledali zbog svoje uloge koju imaju u svemu tome. Tako da sam se ja jako rano, već sa nekih svojih 16 godina, uključila u rad udruženja i prosto negde radeći na tome, da kažem, umanjivala taj neki potencijalni strah svoj šta će biti, jer sam znala da, eto, tu smo, radimo, imamo ideje, prosto sve ćemo mi to napraviti. Višnja uvek ide sa nama, zapravo sem na neke medicinske preglede gde nije ona mogla da bude prisutna. Sve ostalo što se tiče te neke socijalnog okruženja i socijalnih aktivnosti osoba s invaliditetom, konkretno društva za mukopolisaharidozu Srbije, Višnja je potpuno uključena, često učestvuje, participira, brine se, odnosno animira drugu decu, tako da sve ono što može da izvede, ona je potpuno uključena. Pa ja sam naučila vrlo rano taj znakovni jezik, kad je on krenuo u školu, tad sam ga i ja naučila. Pre toga smo vjerojatno imali, mi smo i kasnije stvarali neke svoje interne znakove, recimo, kad ranije
15 u 7 ili u 7 i 15, mogu se sjetim, bio crtani film. Mi smo imali svoj znak, on je slao poljubce televizoru kad krene crtani. I onda i dan danas kad kažemo crtani film, mi pokazujemo kao da pokazujemo poljubce SNS. Znači, takvi su bili neki interni naši znakovi. Od uvek sam imala potrebu, da kažem, ili želju da ljude edukujem, da kažem, na pravi način. Odnosno da i ukoliko bude neki pogled ili nešto onako, da ja objasnim zašto je to tako. Da je prosto on drugačiji i da zato drugačije reaguje na neke stvari koje su nama prosto intuitivne i normalne. Znači, da li je to da mi odemo do pijace ili odemo do prodavnice, pa onda ljudi na neke njegove stereotipne pokrete nama kažu, evo ćete vi preko reda gdje to je na kasu. Ja kažem, ne, sve u redu, on ima autizam, on prosto mora da se nauči da sačeka, što mi negde se učimo usput kako odrastamo. Biće to sve okej, mnogo vam hvala i tako prosto negde učimo svi. Znači, uče i oni o autizmu, šta je to, da je to prosto nešto što je malo drugačije, ali je tu. I okej je na kraju krajeva, učimo i mi da čekamo, da se socijalizujemo, da idemo napolje, da sa drugim ljudima komuniciramo. Nikad nisam želeo da Višnju pretvorim u neko ko će biti rob situaciju u kojoj se našla porodica, niti kao što ne smatram da ni Natalija treba da bude i nije rob svoje bolesti, prosto se bori i traži prostor pod suncem. Da, ali svakako smo razgovarali o nekim modalitetima, o nečemu šta u životu treba raditi, na koji način možda postupati, kojim putem krenuti, da bi sebi pre svega obezbedila kvalitetan život, dobru egzistenciju, a samim tim verovatno će kao posledica doći neka podrška koja može da pruži sestri, meni kad ostarim, i eto, prosto o tome se povremeno razgovara. Savjetujemo njima, jer kao što sam već rekla, jeste da poštuju snage i slabosti svoje porodice, da se kroz krize držimo zajedno, da nekako budemo čvršći nego što problemi od nas to traže i da prolazimo nekako sa podignutom glavom i da, da pokušamo da se nekako izborimo sa vetrovima i olujama koje svakako ovde više duvaju i jače pokušavaju da uzdrmaju porodični sistem. Neki zdrav odnos i neki zajednički jezik za koji sam sigurna da može da se nađe, neke aktivnosti zajedničke koje mogu da se dese, da je to prosto, mislim, i to je normalno, samo malo drugačije, i da je podrška porodici i prijatelja najbitnija, ali ukoliko nešto ne kažemo naglas, drugi ljudi ne mogu da znaju da li nam je nešto potrebno i šta, tako da bitno je pričati o svemu. S ljubavlju velikom mogu mnogo toga da postignu, da moraju da podrže brata ili sestru. Mislim, da ne da samo moraju, da je to nešto normalno, prirodno, i da uz tu ljubav i razumevanje će mnogo više i taj brat ili sestra da napreduju. Pa sad, ako treba da poručim nešto brat i sestra koji imaju brat i sestra s nekom bolešću, ja bih poručio svim brat i sestra potpuno isti kao i sa ostala, nema nikakve razlike, jedno treba malo više pomoći, malo više nege i to je to. Jednostavno, samo neka bude sve normalno i da ne prave neki veliki uticaj kao da je to nešto drugačije u životu. Treba imati normalan taj odnos između dve sestre ili brata, ali naravno da uvek jedni drugima budu tu i da budu podrška jedno drugom. Treba da im pomognu što više budu samostalni i što više stvari rade, da uvek budu tu za njih i tako, da ih vole. Razgovarajte sa svojom decom o problemu sa kojim se porodica sreće. Odgovarajte na njihova pitanja bez zadrške, u skladu sa njihovim godinama. Na taj način stvorit ćete jaku vezu između dece koje će lakše zajednički koračati kroz život.